Lucifer se bolje Lucifer se bolje podnosi uz vodu, uz Duna. Tako. Videli smo na štrandu da tu već znaju mnogi Novosađani, velika poseta toj novosadskoj plaži, ali i mnogi vole da ode i na, odu na najveću plažu na sremskoj strani grada. To zna i naša Aleksandra Aleksandrović i ona je tamo otišla. Tako je, Aleksandra, da li već ima kupača na eto, jednoj od najpopularnijih novosadskih plaža? Evo, nalazimo se na gradskoj plaži Oficircu i da, ima već kupača, polako se ljudi okupljaju zajedno sa decom, sa kućnim ljubimcima, a inače atmosfera je sve toplija i toplija, pa nije ni čudo što polako dolaze posetioci da se malo rashlade, da se razonode i da, što se kaže, igraj, pevaj, ne brigaj. Danas se očekuje, kao što sam najavila, 35 stepenje, ali i ovih dana biće pakleno vruće, pa evo, ovo je jedan od načina gde možete da se prosto opustite, da prosto uživate u vodi, u plavetnilu, u Novom Sadu, u hladu. Na Oficircu ima dosta hlada. Možete ovde i da igrate i odbojku i fudbal i prosto da se osvežite. Ovde prave jedne lepe koktele, tako da prosto ima za svakog po nešto. Inače, ova plaža nosi oznaku divlje plaže zbog neuređene infrastrukture i prilaza, ali i to je neomet da bude jedna od omiljenih plaža Novosađana, baš zato što u sebi nosi tu neku posebnu draž notu, da kažem, mira. Takođe ima je i na štrandu, ali ovde je više zato što prosto nema toliko bogatih sadržaja kao na štrandu, ali to je već za jednu ciljnu grupu koja zapravo negde više teži ka miru, ka nekom, gde nema tolike galame, tako da Oficirac to sigurno pruža. Inače, trenutno sa moje desne strane se čuju radovi od brodova, ali to neka vas ne ometa, samo se fokusirajte na onu drugu vrstu muzike, a to je tišina. Toliko od mene za ovo uključenje i za uključenje RTV ekipe, a sada ćemo se mi malo rashladiti. Tako da, eto, kolege, pozivam vas da posle jutarnjeg programa dođete i pridružite nam se na Oficircu.